U današnjem videu ću vam pokazati Zedge aplikaciju. To je jedna aplikacija koja je potpuno besplatna i koju možete da preuzmete sa App Store-a. Ona je namenjena Android uređajima i to je jedna aplikacija u kojoj postoje Full HD slike koje vi možete da preuzmete na vaš Android uređaj i da ih postavite za pozadinu, odnosno da ih postavite za pozadinu kada vam je telefon zaključan i tako dalje. Sada ćemo da uđemo u Google Play prodavnicu da bih vam pokazao izgled ove aplikacije. Evo, ova aplikacija izgleda ovako. Ja sam je već preuzeo, tako da idemo sada odmah u nju. Dakle, možete da preuzmete wallpaperse, video wallpaperse, ringtonove, notifikacione zvuke. Možete, ako imate neki content na vašem telefonu, možete da uploadujete na ovu aplikaciju i možete da naravno sve što se nalazi na ovoj aplikaciji da preuzmete i da sačuvate na vašem mobilnom telefonu. Evo, idemo sada malo da pogledamo kakve su to slike u ovoj aplikaciji. Evo, recimo, ako želimo da preuzmemo ovog Mercedesa, idemo samo ovdje na Customize, da je ona uveličana za rezoluciju ovog Memo Play playera i samo sada idemo na, ajde sada malo uvećem, idemo na Done. Ja ću da podesim i da je skinem, pa da vidimo kako to izgleda kada se postavi na početni ekran u vašu aplikaciju, odnosno kako to izgleda na početnom ekranu na vašem mobilnom telefonu. Sad, pošto je ovo Memo Play, na mobilnom telefonu će to jako bolje izgledati, bukvalno preko cijelog skrina. Ovdje, pošto ja koristim Memo Play, ona izgleda malo, da kažem, nekako zoomirano, ali evo, kada odzoomiram izgleda već bolje. Ajde da se vratimo nazad u aplikaciju da bih vam pokazao šta još ona nudi svojim korisnicima. Postoji pretraga putem, evo samo da isključimo ovu reklamu, postoji i pretraga putem određenih kategorija ako želite da skinete, ne znam, životinje, neke likove iz animiranih serija, ako želite da idete na neke logoje, ako želite neke crteže, ako želite neku sliku ili neki wallpaper vezan za gaming, vezan za muziku, za prirodu ili neke ljude, tehnologije, sport, ne znam šta još sve ovdje ima. Tako da šta god je vama zgodno, šta god se vama sviđa, samo dođite, uđite i pretražite. Postoji neke premium slike i premium wallpaperi koje također možete da preuzmete. Evo ga fića. Ajde da vidimo da li njega mogu da preuzmem. Da. Sad, ovdje su sad neki uslovi za preuzimanje. Potrebno vam je, ne znam, ovih nekih tokena. Ne znam na koji način možete da zaradite, a to je verovatno skupite tokom vremena te neke tokene i onda možete da preuzmete određene slike. Evo recimo ova lepa slika. Ona, za nju mi treba, ne znam, ili da pogledam neki video ili da platim nekih 10 tokena, tako da kako god je vama zgodno, ili pogledajte video ili je prosto platite nekih tih 10 tokena. Ima zaista lepih slika. Čak i na ovim početnim i svima dostupnim slikama. Evo, jako lepa priroda, recimo meni se ova jako dopada slika. I isto ću nju da preuzmem. Pa ću posle kasnije podesiti kao svoju pozadinsku sliku. Da vidimo šta još ova aplikacija nudi. Recimo neki ringtonovi. Šta je, evo, što je aktualno i što svi pratimo seriju Južni vetar. Možemo da preuzmemo i rington ove serije i da podesimo da nam tako zvoni alarm ili da nam tako zvoni zvuk kada nas neko pozove ili nešto tome slično. Šta ima još? Evo opet neka reklama koju sam isključio. Ne znam, ima astronomije, ima, ne znam, iPhone 7 recimo zvuk. Da čujemo kako to zvuči.
Ima dosta. Evo, južni vetar pljačka. Ajde i to da čujemo. Da, imate da zaista široku lepezu nekih raznoraznih interesantnih zvukova iz poznatih serija, filmova, nekih početnih zvučnih animacija, poznatih youtubera i tako dalje i tako dalje. Ukratko, to bi bilo to. Mislim da je ovo najbolja aplikacija za preuzimanje slika i za preuzimanje nekih ovakvih tonova za vaš Android uređaj. I to bi bilo to od mene za danas. Pozdravljam vas i budite mi dobri.